Pozdrav na ljude i dobrodošli u Wargame Stipendi u još jednu epizodu. Danas imam jako dobru partiju za vas. Verujem da će se mnogima dopasti. Naime, T-57 Heavy u epizodi Lažnjak. Zašto Lažnjak? Pa vidjet ćete, ceo klip je u obliku te reči. Prodao sam pred prijateljskom timu jedan te isti lažnjak jedno 3 do 4 puta, a vidjet ćete i kako. Ovo je, pa da kažem, otprilike neka standardna 10-9 matchmaking partija, iako ima i osmica u njoj, ali da kažem, mi ćemo se boriti protiv 10-ih i 9-ih tirova većinom u ovoj partiji, uz neke minorne izuzetke. Kao što vidite, konačno se uobičajeno dešava na ovoj mapi iz krajnje neobjašnjivih razloga, a to je da voli ekipa ili da svi dođu ovde da se nabiju bez potrebe, ili da svi odu na drugu stranu i u sredinu, a nas je ovde slovom i brojem trojica i artiljerija koja ne znam da će da nas pokriva. Iskreno nisam toliko pratio toku igre, došao sam ovde na ugao sa idejom da se uštekam i da pokušam da zadržim neprijateljske snage da prodru u bazu. Ovde vidite da sam kao probao da dovatim I7-icu, međutim samo sam ga istrekao, potrošio sam shell bez veze i ništa, sad sam isfazono kao pomalo i tresen gaće od ove I7-ice i ono da molim Boga, kao on snapshotao mene, ja uspeo njega da drknem dva puta. Idealno, čekam ga na treći shot, moja greška, ali nema veze. I sad sam u real loadu, sad ide ona klasika od moje paranoje u fazonu, jao jebote, eno ga i dole, heavy tank, jao šta ću sad da radim u fazonu. Znaš, ja iskreno svuda sam to pisao lepo, ja nisam pro igrač, umem da zabrljam, ali iz fazona ono, znaš, kao ajde, tu i tamo bljesnem, znači ono zaista. I kad sam vidio ovog lika, znači prosto sam bio, živote, šta je tebi, ono, gde si pošao, pogledaj šta ga nas je, ono. Ako je I7 zastao, zašto si ti izleteo, druže, ono. Tu sam klepio ovog Centuriona, on se kao nešto naložio i, pa je sad ovo, bounce jedan, pa bounce drugi, i tu sam sebi bukvalno kupio još vremena. Ja sve vreme njih ložim kao da nisam u reloadu, jer kao, sve kao hoću da opalim, neću da opalim i u tome, i u tome je čar ovog klipa, znači ono, prodajem sve vreme jedan te isti lažnjak, ovdje sam bez veze puko shell u njegovu gusenicu, ali sam imao sreće sa ovim posljednjim shotom na Centurionu, znači neverovatno. I sad opet fejkujem, znači oni znaju da ja nisam ispalio zadnji shell, ali ih teram ih da misle o tome kako nisam u reloadu, već kako čekam priliku da istrekujem lika, jer do sad sam sve jednog lika trekovo. I kao iz fazona sam, ajde, znaš, ono, kao, jel te, uspeće mi ponovo. I ovde sam iznubario, ali sam imao sreće, izbounsao me, ovaj lik je bio za poželjeti, znači ono, ja neću da lažem, znači ono, bez ikakve lažne skromnosti i onako pošteno sam ga isklepao, on je meni izbounsao, ovo je mislim, a lik do jaja isfrustriran bio na kraju. Njega sam sveo na ništa i tam kad sam pomislio, ok brate, sad ćemo malo da se izvučemo, jer znam da su ovi likovi što su ostali sa mnom nemaju helta, pa zonu morat ću da počnem ja da primam shotove, samo da oni ostanu u životu, jer dokle god imaš prijateljskih topova da te zaštite, ti si cool, ti si u zelenom, preživećete, odraćete ih i to je to. Ovdje sam zatrekao lika i tu sam možda i bez veze vefnuo shell i onda izlazi ovaj šampion. Pa je sad ovo, znači jemo rekujem ga iz drugog šota. Ja ne znam, to je jedini turbo lucky moment da kažeš. Ostatak partije iskreno, prosto sam bio ponosan na sebe što sam možda po prvi put, posle ne znam koliko vremena, ja isfingirao i malo ovaj likove na lukavstvo izvukao. Eto, možda će neko da nađe korisno ovaj klip i da mu sini ideja da u nekoj situaciji prosto samo odglumi kao da će da izleti i da izreloaduje, da isklepa nekoga. I ono, šta da vam kažem, pogledaj, 15-2, steamrollovali smo ih,
ja u tom trenutku nisam ni gledao koliko sam na kraju damage imao, kad sam pogledao rekao, a 7000 damage, čoveče, znači, high caliber partija, ovo je samo bio first class mastery, znači samo first class, nije bio mastery. Badge, iako sam ja ovdje imao neke razno razne bonuse, base XP je 1100 i nešto, killovi me nisu ni zanimali iskreno, ali pogledaj ti, znači ono, bez, sa premiumom 64.000 i nešto kredita, znači zaradio sam, jel sam bukvalno samo shellove platio, 5000 experience-a, ova partija je ono bila, no ne znam, samo za poželjeti, tako da, ono. Nadam se da će da vam se dopadne klip, ako vam se dopadne, lajkujte, ako vam se ne dopadne, šta vam kažem, znate šta treba da radite. A pa ako imate neku sugestiju, neku svoju dobru partiju, šaljite pa ćemo da izbacimo i da prokomentarišemo. Što se mene tiče, ova partija je ono, sjajna, sjajan, jedan mali draguljčić za sačuvati. Tako da, ono, ako vam se dopao, kao što rekao, lajkujte, komentarišite, svaka sugestija, pohvala, znači, trudimo se i idemo dalje. Hvala na gledanju i do sljedećeg viđenja. Pozdrav, ćao se!